Sa željom da odgovore na brojna pitanja mladih, pre svega srednjoškolaca, ali i da ih usmere na pravi put, prijatelji manastira Končul i uprava Raščanske gimnazije uz pomoć Vojske Srbije organizuju ciklus duhovnih predavanja. Prvo u nizu održano je na temu Duhovni život mladih u crkvi i izazovi sadašnjice. Savremeni problemi koji njih okupiraju i oni problemi koji u stvari negde zabranjuju tu duhovnost. Ako uzmemo u obzir da je čovjek duhovno-telesno biće, onda svakako ako imamo obavezu da hranimo svoje telo telesnom hranom, također i od ranog doba imamo obavezu da hranimo i svoju dušu duhovnom hranom, pa tako i ta duhovnost koja bi trebala da jednako uzrasta sa telesnim uzrastom je neophodna, potrebna, poželjna svima nama, a prevashodno deci kojima bi u tom najranijem dobu se davao smisao života, cilj i razlozi svih onih stvari koje im se dešavaju kako u vaspitanju, tako u odrastanju, u druženju sa najbližima, da prosto i oni mogu da shvate zašto je svet, život, zašto postojimo na ovaj način kako postojimo i da eto, primjereno njihovim godinama, uzrastu i stvarima koji ih okružuju i problemima, negde približimo šta to crkva u stvari daje i šta crkva jeste po svojoj prirodi i kako ona može da bude jedan ozbiljan pomagač njima u njihovom odrastanju. Koliko nam je važno to što se i negde veronauka ponovo vratila u škole, koje se negde otvorila zapravo školska vrata? Veronauka je izuzetan pokretač svih ovih stvari zato što veroučitelji u našim školama na jedan sistematičniji način dovode duhovnost do dece na jedan dublji i sadržajniji način u smislu da u zavisnosti od njihovog uzrasta tako i deluju prema njima. Ja imam samo reči pohvale i vrlo sam zadovoljan jer imam mogućnost da sarađujem sa veroučiteljima i u ovoj školi i gore na Supnju. Tako da može se reći da smo u jednoj sinergiji, bez obzira što sam ja kao vojni sveštenik zadužen za kasarnu, naša saradnja na poslovima edukacije i uvođenja, da kažem, veronauke u domove svih nas je obostrana i neprestana. Jerej Kocić ističe i koliko nam je važna vera da bismo bili podjednako uspešni i srećni, jer samo vera u sebe put je do uspeha. Po rečima svetog apostola Pavla, vera je osnov svega u šta se nadamo, potvrda stvari nevidljivih. I baš iz te rečenice možemo da zaključimo da sve ono što je oko nas nije samo ono što je vidljivo, već i ono što je nevidljivo, tako da Bog negde apsolutno deluje u odnosima u našim životima i apsolutno je prisutan i poželjan. Prisustvo Božje u našim životima jeste onoliko koliko ga mi prizovemo, što bi rekao jedan divan sveštenik, kaže Bog je jedan veliki džentlmen, on ništa ne radi na silu, ne želi nikoga da vuče za ruku i za rukav, ali ako ga prizovemo istinskim srcem i sa čistom mišlju, Bog je uvek spreman da bude najveći, najsilniji pomoćnik nama u našim životima i ne samo nama, nego i našoj deci i pri učenju i pri svim njihovim dnevnim obavezima, radostima, igrama i u svemu. Prijatelji manastira Končul kao glavni inicijatori i pokretači ovog načina komunikacije sa mladima nadaju se da ovo neće biti samo pilot projekat, već praksa koja će zaživeti i koja će se nastaviti narednih godina. U saradnji prijatelja manastira Končula i gimnaziju u Raški, odličnoj saradnji koju imamo, naravno sad se uključila, da kažem, tu i Vojska Srbije, imali smo zaista prvo jedno lepo predavanje u ovom prvom ciklusu duhovnih predavanja koje smo negde bazirali i stavili smo kao ciljnu grupu srednjoškolce naše ovde sa teritorije opštine Raška. Da kažem, trudili smo se da prenesemo neka aktuelna pitanja, neka ključna koja, da kažem, tište mlade,
gde su zapravo potrebe, gde su interesovanje i šta je ono ključno u svemu tome, tako da ovo je, da kažem, jedan početak, trudit ćemo se negde zamisao da ovaj ciklus zapravo duhovnih predavanja bude na mesečnom nivou, zapravo bude jedno predavanje u toku meseca, već spremamo naredna predavanja za sledeći period, tako da ćemo zaista imati onako jedan interesantan period pred nama i nadamo se prosto da će, neće ovo biti samo taj pilot projekat, ove godine će biti praksa idućih godina. Da kažemo, možda da li planirate da to bude i u drugim školama, odnosno obrazovnim ustanovama na teritoriji opštine Raška i da li se eventualno zna možda naslov, odnosno naziv druge teme? Pa još uvijek nismo precizirali, da kažem, koncipirali tu drugu temu. Naravno, u planu nam je već u osnovnoj školi Sutjeska i imat ćemo, da kažem, početkom oktobra jednu pravoslavnu spisateljicu koja piše prelepe priče za decu koje su onako prožete zapravo kroz čitave te priče. Ta pravoslavna tematika, zapravo onaj uvođenje one dece najranijeg uzrasta u samu veronauku, tako da ćemo imati tu zapravo divno jedno druženje, jednu promociju u narednom periodu, naravno i u toku novembra meseca, tako da ćemo zaista imati onako jednu dinamičnu jesen pred nama sa, da kažem, interesantnim gostima, tako da je ovo negde samo naš početak i prosto sam zaista radostan i zahvalan pre svega i našem današnjem gostu, svešteniku Milošu Kostiću, naravno i upravi gimnazije ovde u Raški, koji su tu da podrže zapravo rad sa jedne strane crkvi, naravno školskog sistema, obrazovanja, gde smo zapravo ključni u svemu tome, gde se prožimamo i gde je zapravo uloga i veronauke i obrazovanja da decu usmeri na onaj put na koji trebaju da idu, ali zapravo kroz prisustvo Boga i to je negde možda najključniji moment u svemu tome. I mladi, srednjoškolci, učenici Raščanske gimnazije istakli su da su nakon ovakvog predavanja usvojili neka nova znanja, iako im je veronauka već blizak predmet, i da su podjednako, jer i Miloš Kocić i veroučitelj Nikola Mihajlović uspeli da odgovore na njihova brojna pitanja, ali reše nedoumice. Ja mislim da je ovo sjajna ideja i mislim da je veoma važno da se upoznajemo pre svega sa našom verom i sa i sa pravoslavljem, jel te? I mislim da zaista te teme su izuzetno bitne i mogu da nam pomognu u svakodnevnici i generalno mogu da nam pomognu u rešavanju nekih problema. Interesantno drži pažnju, mi smo se već navikli na ovakve teme, kroz veronauku i razne teme, kroz, na primjer, istoriju. Dosta pričamo i sa drugim nastavnicima, ne samo, na primjer, na veronauci. Tako da, da, držalo je pažnju i bilo je zanimljivo stvarno. Da li su uspeli da odgovori na neka vaša pitanja? Da. Izašli su nam se u susret baš i, eto, zabavili smo se i bilo je baš zanimljivo. Da li postoji možda neka nova tema o kojoj bi volila da čuješ kada je ovaj duhovni ciklus predavanja u pitanju? Sve su teme u principu obrađenje, tako da nemam neke druge teme. Sve što me zanimalo, ja sam saznala.